Torka, malo ljuta, imo torka, malo zorka, malo burke, malo tete, imo torka. Ej, nisi zaboravio kestu sa hranom. Nisam, mama, evo je. E, dobro. Aj, cine, čuvaj se, paz. Hoću, paz se. Mama. Znaš šta je šuma, aj. Znam, nisam prvi put u šumi. Znam da nisi prvi put, cine, ali paz dobro šta je drvo, šta je bandera. Zadnji put kad zbio, bili smo mjesec i po dana bez struje. Aj, ljubite, majka. Dobro. Aj, i čuvaj se, sunce moj, aj, aj. I slušaj, dođite do ručka, brate. E, a ti nemoj zaboraviti napraviti onu pitu što ja volim. Koju? Onu, a onu medenu od meda. E, tu, oću, tu, tu. U medeni moj. Ćao, mama, ćao. Ajde, ćao, čuvaj se, sine. Hoću. Zatvor to. Hoću, hoću. Da ne ispaneš. Pazi! Dobar dan. Dobar dan! Kažite mi, jel u ovoj kući živi Mile? Živi! A, konačno sam ga našao. A koga si ti to, sinko, našao? Pa Mileta. A šta si ti, ti si njegov drug, a? A ne, ja sam njegov dečko. Šta? Ja sam njegov dečko. To dečko, to ti je nešto ko ime, a? Oprostite, najbolje bi bilo da se ja vama predstavim. Znate, ja sam Miroslav, ali me svi zovu Medeni. A vi? Ja sam Milka. Drago mi je. Uf, i meni. Pa vi ste Milina mama. Da, jesam, što? A ček, to dečko, šta ti je to? Pa, čekajte, zar vama Mile ništa nije pričao o meni? Ne, nije jok. Jao, bezobraznik jedan malecki. Pa meni je on rekao da je sve priznao roditeljima. Šta priznao? Jao, vidite, gospođo, da ne okolišamo. Znate, ja i Mile smo u vezi. Da, da, već nekoliko mjeseci. Kakvoj vezi? Kakvoj vezi? Šašavice jedna. Ljubavno. Gospode Bože. Neđeljko! Dođi der, mamo! Daj, trepčo! Dođi, mamo!
Ja slušam, ali ne čujem dobro, pa de i ti poslušaj. Šta da poslušam? Ovo što priča ovo. Ko je ovo? Ovo ovdje. Ja sam Miroslav, ali me svi u stvari zovu Medeni. Neću. Drago mi je. Vi ste sigurno Milin tata? Jesam. Što? Šta je bilo? Pa, vidite, ja sam ovam došao da vam kažem nešto u vezi Mile. Šta je, da nije najeba u šumi? Nemojte, molim vas. Pa kako to tako odmah zadirete u intimu? Polako. Ja sam samo došao da kažem da smo ja i Mile u vezi. Kakvo je vezi? Opet. Kako kakvoj? Ljubavnoj. Šta? Samo da znate, ja se ovdje neću natezati s vama. Kod mene ne prolaze te fore. Jao, šokirani smo, ma nije moguće. Jao, nismo znali. Ovoga puta mi se neće izvući. Gdje je on? Je li u kući? Mile! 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 Milence! Mile! Neđa, on ode u kuću. A što si ga pustila? A što ja? A što ti? Ti si muško. Pa znaš da on i voli muško, zato aj ti za njim. Čekaj, stani. Je li to neki peder? Ma nije neki, vidiš da je original, 100%. Pa što traži našeg Milu? E, ne znam, to moramo da ispitamo. Joj, ajmo brže u kuću. Nalet će nas najku, ku, ku, mene, joj, gospodine mladiću, ja ne znam ko ste vi i šta ti tražiš uopšte u našoj kući. Jeste. Šta vi, gospodine Medeni, jel tako? Medeni. Šta vi, ti tražite u našoj kući? Ja sam već rekao. Ja u ovoj kući tražim Milu. I gdje je on? Zašto se ne pojavi u ovoj sobi da razgovaramo? Ja iz ove kuće neću izaći dok se on ne pojavi ovdje da nešto raščistimo. A šta vi to trebate da raščistite? Da. Već sam vam rekao. Ja sam sa Milom u vezi ljubavnoj već nekoliko mjeseci. Da, posljednjih 15 dana. On se meni uopšte ne javlja. Ja ne dozvoljavam da mene tek tako neko ostavi. Neko kome sam poklonio sve. Kupovao skupe poklone. Poklonio mu pažnju, ljubav, sve. I ono najvrijednije što jedan muškarac muškarcu može da pokloni. Traktor. Stani. Mislim, šta najvrijednije? Mislim, to što jedan muškarac može muškarcu da pokloni. A? Nevinost. Neće li kao? Da. Nešto me glava zavoli. Izvinite sam trenutno. Aj malo sa mnom u kuhinju ova. Aj dođi. Neće li kao? Sad ćemo mi. Thank you.
Đeljko. Daj, idem, tlako mi je. Pritisak mi je sigurno otišao na 300. Ja ne znam što da radimo, mislim. Znaš šta, najbolje je bilo da ja njega uftim za guš pa da ga izbacim, brate, iz kuće, a? Jel le? Pa da pukne bruk. Sti normalan. Joj, brate mili. A šta ako je to sve istina? Ko je? Da je moj Mile peder? Pa to je nemoguće. Ja znam da je to nemoguće. Ali mi moramo nekako s njim da se dogovorimo. Treba njega nekako iščerati iz kuće dok nije pukla bruka po selu. Ma ja ću ga sad uvod za gršu i izbaću ga kroz zatvoren prozor. Šta ti je? A šta misliš da se mi nekako dogovorimo sa njim? Kako da se dogovorimo? Pa evo, na primjer. Eto ga, 190, 110. A da, znala sam i ovoj, Bože, gdje su mi tablete. Ne zna više gdje mi je glava, kamo tablete. Slušaj, znaš kako ćemo? Ja mislim da mi njemu treba da platimo. Da mu lijepo damo para što imamo i da ga iščeramo iz kuće i da on ide i da zaboravi i našeg Milu i sve redom. Samo da izađe iz kuće. Pa šta ti misliš da je on došao da nas ucijenjuje, a? Viš moguće i to. Šta ja znam? Ej. Slušaj, sad ćemo smi tamo vratiti. Pusti mene da ja vodim glavnu riječ. Pa ti onako uvijek vodiš glavnu riječ. Trepču, hajde. Onako kako smo se dogovorili. Hajde. Puši li se ovdje? Šta? Pitam, puši li se ovdje? Pa Milka je, koliko se ja sjećam, pušila prije 25 godina. A, obacila sam ja to odavno. Pitam, mogu li zapaliti cigaretu? A, može, može. Hvala. Znaš, sine... O, baš lijepo. Šta lijepo? Pa to što me mama oslovila sa sine. A čekaj, čekaj, polako. Nisam ja te vama rekla sine to što ja smatram sinom. Pa normalno, ja sam snajka. Sačuvaj mi snajku imamo. Nego mislim zbog godina, znaš, ovako. Mi imamo jedan prijedlog. Pa da se lijepo ovako dogovorimo. Ovako. Pa baš me zanima da čujem taj vaš famozni prijedlog. Evako. Ja i Neđo ćemo tebi, vama Medeni, dati para što imamo. Nemamo mi puno. No, 300. 200 maraka. 190. Sinoć sam uzeo 10 kad sam išao u grad. Ubim ti sunđer. 190 maraka nemamo više. Pa da ti lijepo odeš i da ne tražiš više nikakvog Mila, pogotovo ne našeg, dok nije pukla bruka naširoko i nadaleko. A zašto bi pukla bruka? Pa zašto? Zato što dva muškarca, to nije prirodno da rade, znaš što? Stani, čekaj, Neđeljko, stani. Uzda ja pričam i da ja završim sa pričom. Mi tebi damo pare i ti lijepo odeš i ne pitaš ni za kakvog Milu, a pogotovo ne našog. Izvinite, ali meni vaš novac uopšte ne treba. Ajde mi te platimo, pa ajde. Šta da mi platite?
kao što sam vam rekao, meni vaš novac ne treba. Ja ga imam i više nego što mi je potrebno. Ja u ovoj kući tražim Milu. Meni samo treba moj Mile. Kako ne razumijete? Pa ja sam u njega zaljubljen do ušiju. Eto, ja ću mu oprostiti svaku prevaru. Samo da se meni moj Mile vrati. Čovječe Bože, jel ti shvataš da je Mile oženjen i da ima dijete? Da. Ma šta vi to pričate? Ma to nije moguće. Znate šta? Vas dvoje lažete. Pa moj Mile ne podnosi djecu, a pogotovo žene. Moj Mile, on voli muško tijelo. Da, muško tijelo i uživa u svakom njegovom dijelu. Joj, kukavica sinja, što sam dočekala. Neđo, pao mi je mrak na oči. Ajmo ponovo da izmjerimo tlak. Izvinite. Izvini, opet joj se digo tlak, da prostiš. Daj, ima nemoje tableta za tlak. Ma kakav tlak? Sad je važnije da ti izmjerimo pritisak, to. Aj, što sam dočekala. Leone, djedovo, zlato. Čeri, pusti poč. Kuda ćeš, gdje ćeš? Kuda ću, a? A sve sam vas čula, ode kući. Ma šta si čula, čer? Nije to istina. Ja glavu dajem da to nije istina. Ona je tamo što sjedi. E, to je Mili ljubavnik. Ja nisam ni sanjala da će me prevrt s muškarcom. Pa polako, čer. Nije to istina. Nije. Ajde, riješit ćemo. Nemoj ići, molim te. Puće bruka. Ma kako niste? Pa ne čovjek dolazio tek tako. Ma nije ono čovjek. Onda nije ni čuo čovjek. Ono je pederčina, obična. Aj, zdravo. Što je ne zaustavi. A što da je zaustavi? Pa puće bruka po selu sad kad ispriča onoj svojoj matereščini, ima cijelo selo da zna. Ma neće, nije prije takav. E sam ti nju brani. Ona kad pusti jezik ima svi da čuju. Joj Bože mili, koliki li mi je tlak, sigurno je 300. No, samo ti mjeri, ja svoj neću da mjeri. Ajoj, tačno ne znam šta sad radim. Aj zove Milu. Čekaj, polako, zvaću. Ma šta polako, ovo je hitno, da hitnije ne mora biti. Evo, zovem, polako, ne gori kuća. Joj, čuj, ne gori kuća, kuća se zapala i odavno izgorla, došao mrak po svoje. Evo, kaže ona ženska da je nedostupan. Otkud ona zna da je on ušao? Evo vidite, sad mi je tlak sigurno skočio na 300. Evo ga, 220, 120, ajme meni šta sad da radim, kako da ga izbacimo iz kuće. Slušaj, sad ću ja fino da uzmem pištolj, pa mu prislunim cijev na čelo, pa ima da se i usere i upiša da mu sve te rupe rade za ono što trebaju da rade. Slušaj mene, Đeljko, dobro me slušaj. Ti znaš da nemaš dozvole za taj pištolj. Jel ti hoćeš da završiš u zatvoru zbog nelegalnog držanja oružja, jel? A ti lijepo hoćeš da ga izbacimo iz kuće, a ti budi muško pa ga muški izbaci. Lijepo za revere, pa op napolje i onako će se za ovo čut, puće bruka po selu. Sad ću ja njemu pokazati kako musa dere jarca. Slušaj ti, Medin, ili kako se već zoveš. Medin. Oš ti izaći odavde milom ili silom. Odakle da izađem? Iz ove poštene kuće. Pa, ako je kuća poštena, onda ne vidim razlog zašto da izlazim. Znači, nećeš, a? Ne pada mi na pamet. Ovo je
I moj dom. I tvoj dom. E sad ćeš ti da vidiš čiji li ovo dom! Tatice, ma nemojte tatice, šta to radite? Tata, jebote, tata, ovaj mislim jebem ti mamu! Nemojte, ne možete me izbaciti! Sad ćeš ti da vidim! Tako, polako, nemoj, povrijeđaj ga, nemoj! Mama, recite mu! Ma kako, mama, jebala te, mama, nisam ti ja, mama, ja ću tu mamu jebati, znaš? Neđa! Izbacuj to govno iz kuće, ajde! Pustite me, ne možete tako postupati sa mnom! Oj, oj, kući mogu šta hoću! Stani, vraćaj ga u sobu! Što sam stani? Rekla sam ti, vraćaj ga, evo ide prija! Moram nje da se riješim, moram da je vratim kući nekako! Ajmo! Samo da znate, ovo vam neće proći, Mile je moj! Ma šuti u ruku, dobro jutro, prijo! Da li je dobro ili nije dobro jutro, to ćemo sad tek vidjeti. A što, draga moja prijo? Ma nemoj ti men draga, prijo. Nego rec mi, gdje onaj tvoj mamlaz? Koji od mamlaza? Ma nemoj mi se, pravte luda. Reci, dže, onaj tvoj sin dupelizac. A koga si ti to nazvala dupelizcom? Izvim, price, mila moja, baš sam nepristojna. Htjela sam te pitat, dže, onaj tvoj sin peder. Onaj peder što mi je čerku uništio. Moju Violeticu, zjenicu oka moga, jedinicu moju uništio. A nekako i Violecu. A što mi je mog Leončića uništio? Moju zjenicu oka moga. Pa šta je prijeo? Dijete skrilo da mu čača bude gej. Ma ti si to nešto pobrkala, prijeo. Mislim, nije moj sin taj gej, ni taj peder. Nemoj, molim te da si ga ikad više tako nazvala, nemoj. Nije peder, nije gej, nije dupelizac, da ne mogao biti dupedavalac. Mo šta me zeza ženska glava? Pa ljubavnik mu došao, ej, usred bijela dana. Pa šta ti očekuješ od mene, da ja budem ovdje normalna, jeli? Pa prijo, pa bud normalna, mislim. To je nešto pobrkala, to je Violeta je to nešto pogrešno razumila. Ma to je Milin školski drug, slučajno navratio. Perice, pa izvin, nisam znala da se to zove školski drug, jel? Pa šta, slučajno navratio, jel? Vjerovatno da se upitaju za zdravlje. Dobar dan, dobar dan. Kako vaša guza fino, kako vaša piža fino? Pa šta ti mene zezaš, price? Pa šta mi pričaš, drug, jel? Pa daj tog druga, če on? Daj da se upoznamo ako je drug. Daj, ajde. Po Bogu prijo, pa šta, mislim, šta ima da ga upoznaješ, mislim, mladićko, mladić, brate, mislim, sad će on ići kuć, mislim, tako je, sad će to. Aha, vi hoćete da sakrijete pravu istinu. Šta, ba, ko da sakrije, kakvu istinu da krijemo, to ti je prava istina, sve što sam ti rekla to je prava istina, to ti je balan prijo, mili školski drug. Pa ta ljubav znači traje od školskih dana. Ne. Jel od osnovne ili od srednje škole? A još šta ćemo sad? Nemoj mi reći prijo. Ja, pa vi ste htjeli to sve da sakrijete. Ali to se neće moći sakrit. Bog sve vidi prijo. Neće se moći sakrit. Ko što se neće moći sakrit ova bruka koja će pući po selu prijo. Pa prijo. Ako ti nastaviš tako da baljezgaš gluposti, ima da pukne bruka, nego čuti, idi kući, rec Violet da se vrati odmah. Joj, moja Violetica, više nikad u životu neće preći prag ove kuće. Ja joj prijo neću dozvoliti da živi sa šumeraklijom. Deder prijo, nemoj da mi nazivaš dijete svakakvim imenima. Ej,
jeli? Pa tvoje dijete je uništilo moje dijete. Moje? Jeste, a ti ga još braniš. Ja se to prije od tebe nisam nadala. Al da, da, došla mama da brani svoga sina pederčića. Moj sin nije pederčić. Nije. Nije. On je pederčina. Ljude je pederčina. Sa drugim muškarcima on se... Aj, oj, šta ćemo sad? Ja to ne mogu ni izgovoriti. A moja Violetica, onako lijepa, Bože. Joj, Bože. Pa kako ja to nisam ranije primijetila. Pa vidim ja, sinoć, tvoj čuko naskakuje na mog čuku. Pa gdje to ima prio? Džekina, Blekija, ljudi, pederska familija. E pa prio, sad si ga prečerala. Sad si ga baš prečerala. Slušaj me dobro, ja više nemam živaca da slušam te tvoje baljezgarije. Ako si ti došla ovdje da vrijeđaš mog sina, moju kuću, moju cijelu familiju, ajmo. Mrš od kuće, aj put pod noge, aj, aj, aj. Ma koga ti tjeraš ispred kućnog praga? Ti, ti, pederska mamice! Kome ti, pederska mamice, mamicu ti rospisku? E ja to tebi, pederušo stara! Ma kome ti, staro, pederušo? Kome? Tebi, dođi kod Brankice, dođi! Ajde! Ajde! Prija! Slušaj me dobro! Ako mi mrak padne na oči, ima da te zdrobim kaj gnjilu krško! Ja ti jesam! Prija, pa ti samo po vazduhu mlatiš, ja se tebe ne bojim. Dođi, dođi, sačuvam zapaliti tu vašu pedersku kuću! Zomit ćeš ti zapaliti kuću? Šta će biti s kućom? Šta će biti s kućom? Tebi ću je! Zapalit ću je, Prijo! Nedjeljko, dolazi vamo! Zapalit ću ti čuku! A nećeš, Blekija, ne dam mi Blekija ni Džekija ni kuću, pasju! A kamo li moju kuću? Vidjet ćeš ti svoga, Boga! Ti si meni naša zvišnjica! Moj si! Ma nemoj moj! Krške glave, kakva vam je to gimnastika? Jeste li normalne? Vratove ću ja vama pizuru! Normalno nam je još to trebalo u ovoj situaciji. Nemoj, Prijo, jes poludla. Ne... To ćeš ti pedere da praviš! Slušaj! Prijatelju, pizuru si mi pohvalio. Novom se završite, neću. Sveće! Pupoljak moj, hoćete da mi usahne? Neće se na ovom završiti! Nemoj, Prijo! Eno cijelo nam se selo smije, sve ori se od vaše buke, samo nam je što trebalo! Ja ću tebe stići, u Jarko ćeš završiti! Znaš! Ama u kuću! Ti ćeš moju kuću da pališ! Ama u kuću! Vozi da te ne vidi! I ti, Prijo, u kuću! U kuću! U kuću! Eto, vas dvije se tučete, a ja izvučem deblji kraj. Ma da, ja sam njoj pokazala njeno boga, ona će meni dijete opanjkavati. Ne znaš šta sam ja mislila? Šta? Slušaj, ovako, aj ti sovi mamo iz sobe. Ti njega lijepo izved van napolje. Pa ga malo provodaj po imanju, uved ga u šupu. Uh-huh. Pokaž mu one svoje alate, brusilce, kosilce i sve to. Zaključaj kako treba. Joj, to je njemu baš interesantno u pizdu materno. Alat pederu da bude interesantno. Dobro, dobro, ako ne bude htio da ga zaključaš, a ti onda vodali po imanju, dok ne dođe Mile, dok se ne uvjerimo da je istina to što on priča. Fino sa njim popriča. Da, fino ja da popričam sa njima, do prije dva minuta sam ga držao za gršu. Pa što fali? Što se mora, mora se. A što ti ne bi sa njim lijepo popričala? Ja. I... Ti si muško, ti si glava porodice. I ostalo, kako ja da pričam sa njim o alatu kad nijem pojma? Ti se razumiješ u alatu. A i muško si. Šta ja sve s tobom neću doživiti, majora. Nedjeljko, šude i ajde u sobu. Uj, što sam se ženio? Medeni, medeni. Šta? A, da vi to nećete, da se meni možda izvinite, tatice. Da,
Tako nekako, da. Ma nema problema. Eto, znate, ja prihvatam izvinjenje. Vidite, tatice, kako da kažem, u jednoj familiji uvijek su prisutni nesporazumi. Da, da. A kako bi bilo da nas dvojica Ako ćete da predložite da nas dvojica malo nasamo otvoreno porazgovaramo. Otvoreno. Može. Znate, ja sam uvijek otvoren. Vidi se. Da. Šta ti misliš da nas dvojica malo nasamo kako da ti kažem? Ne. Mislim da to ne bi bilo lijepo ni sa vaše, a ni sa moje strane. Mislim, znate, zbog Mile. Ma, nije Mile još tu. Pa mislim ipak da nije lijepo, znate. Ali ako insistirate... Insistiram, da. Pa dobro, ako baš insistirate... Ali, šta će da kaže mama Milka? I ona se složila. Ona se složila? Da, mislim, ona je čak to i predložila. Jao! Pa znate šta, ja sam odmah vidio da ste vi neka perverzna familija. Pa da. A dobro... gdje bi mi to? Napolju. Napolju? Pa nemojte napolju, ne mogu napolju, znate. Hladno mi je. Joj, hladno. A vidi nas dvojice, dvije muškarčine. Gdje da nam bude hladno napolju? Ajmo napolje, pa medeni. Nemojte napolju, znate. Evo, možemo... U sobi, onoj tamo, a možemo i ovdje. Pa kako ću ti ja u sobi pokazati svoj alat? Halat? Alat. A vi to zovete alat? Da, alat. Pa, kako da kažem, pa ajmo ipak ovdje, evo, ako vam je neprijatno, da vas pitam, je li vaš taj alat, je li on dobar? Dobar, čuj dobar, najbolji u selu. Pa dajte, jedva čekam da ga vidim. Pa, ajde da idemo. Pa nemojte da idete, baš sam zbunjen. Tamo je hladno, ajte ipak ovdje da mi ga pokažete. Evo, ako je vama neugodno, evo ja ću da vam pomognem da mi ga pokažete. Evo, opustite se. Šta to radiš? Pa da vam izvadim alat. Šta vam je, tatice? Pa tatice, čekajte. Alat. Jebala te tvoja ideja da mu idem pokazat alat. Što? Šta je bilo? Šta je bilo? Raskopčo me. Što? Raskopčo? Što te raskopčo? Pa da mi izvadi alat. Pa kad je alat u šupi? Šta te ima raskopčo? Ne, nije on mislio na taj alat u šupnik, na moj alat u gaćam. Bože me sačuvaj, šta će nas sve snaći? Neđo. Šta je? Pova je baš peder. Pa ti tek sad skontala, a što kasno pališ? Milka! Neđo. Šta je? Milka! E, samo nam je još ova vještica falila. A joj, ona je gora od radio mi leve. Njene se vijesti šire brže od svih virusa na ovom svijetu. Znam šta ćemo. Šta ćemo? Ovako ćemo. Slušaj moj prijedlog. Ti izađi. Da. Reci joj da mene boli glava, da nisam pola dana izašla iz sobe. Aha. I onda ona neće ući u kuću, ona će se vratiti. Misliš da će se vratiti?
Ma hoće, vratit će se sigurno, samo joj tako rece, ja ću otići u subak, ona bude htjela zamirit mamu, bit će da me nema. Dobro, ajde. Ajde, ajde, brzo dok ne uši. Milka! O, vidio sam. Pa vas ni dragi Bog ne mogu dozvat. Šta je, spavate do podne? Ma nismo spavali, nego nismo čuli. Ovaj, nisam čuo. A pa jeste to sam u kući? Jesam i nisam. Kako, brate, nisam i jesam? Ili jesi ili nisi? Čekaj, djeca su vam kod prije. Gdje Milka? Milka jedno je... Leži u sobi. Ja, stara, spava do podne. Sad će probuditi. Ne, ne spava, nego bolesna je. Šta joj je, Boga? Ma joj, puca joj glava, eno, tri peškira je omotala oko glave. Sva je nervozna. Ne da ni meni da uđem u sobu i kaže, nemoj da vidim nikoga do naveče. Puca mi glava, ne mogu da trpim nikoga, kamolo Vidosavu, ovaj, mislim, tebe. Ja, mene? Mene. Aha, mene. Ja, ali kao... Pa ne mogu ja sad otići kući, a da je nisam vidjela. A možeš, ajte. Još bolesna. Moja, to moram vidjeti. Nema, stani! Vido, Sava! Stani! I? Se vratio? Pa zar nije kod tebe? Ma nije, bila sam u ovoj sobi, šta ti je? A joj, znači... Ona je otišla u sobu kod Medenog. Joj, jel znaš ti šta si ti uradio, jel znaš? Pustio sam u kuću haber kutiju. Joj, kako mene, ima cijelo selo, ma šta cijelo selo, ima cijeli prijedor da sazna, ima da pukne bruka naširoko i nadaleko. Šta ću sad? E, aj ti uđi unutra i probaj da izvedeš ovamo u kuhinju, možda još ništa nije saznala. Ajde, ajde, trepčo. Smir se, Milka. E, evo i Milke. Mama. Zdravo, Vidosava. Zdravo, Milka. Kako zboga? Dobro. Baš sam dobro. Baš? Potpuno bolila glava. Glava? A jest, jest. Boljela me glava, aj oj, pucala me glava od bolova. Popla tablet prošlo. E, hvala Bogu, vidiš ti. Mm-hmm. Da te upoznam s ovim finim dječkom. Već smo se upoznali. A, upoznali ste se. On je, znaš. Znam. Šta znaš? Sve znam. Šta ti je rekao? Sve mi je rekao. Aha. Pa da. Milin drug. Jest, jest. Vrlo blizak drug. Jest. Da, školski drug. Aha. Razmjenjival gumice. Malo. Kakve gumice? Durex. Šta? Ništa je nešto onako bez veze. Što men tako dođe? Moja Milka, moja Milka. Viš ti, čovjek se mora na sve navići. A i šta znaš gdje je čovjeku krajnja sreća? Da. Maja. I nekako moraš se navić na nešto što nisi mislio u životu da ćeš morat. Čudo. A momak je fin. Fin, brate, kulturan. Baš je fin. Vidi ga. Teta vidi. Sladak je. Još to mi je lijepo pričao o vama. Mo sve najljepše. Da, a tebe zove mama. Čuješ li? Joj. Joj, brate, samo mi žao.
Žao mi onog vašeg unuka Leona. I ja da... Će odrast bez oca. Šta pričaš ti to, ženo? Pa mislim to što se desilo. Šta se desilo? Pa nije niš desilo. Kako nije ništa? Milka, nemoj tako, desilo se. Šta se desilo? Pa kaj šta se desilo? Pa desilo se... Ljubav. Pa kakva ljubav? Pa ljubav između... ovog zlatnog dečka i tvog sina Mile. Jeste, jeste. Te eto, vidiš. Šta pričaš ti, ženo Bože? Šta pričam? Pa mislim... Kaka ljubav? Pa ljubav, draga ženo, pa prihvati ovu stvarnost. Moraš to prije, to će ti biti lakše. Šta da prihvatim? Pa stvarnost da si umjesto... snahe dobila zeta slatkog ko šećer. Oj, šta pričaš, jezik prezla, da Bog, da jesi ti to došla meni u moju rođenu kuću, da ti mene zajebavaš. Ko te zajebava, Milka? Marš iz ove kuće dok ti ja u tvoju šiju nisam. Milka, šta sam ti zajebavala, jesi ti normalna? Meni ćeš šiju zavrtaš. Šiju ti ščupam govno jedno. Vidi, ljudko. Govno ima veće govneta. Ma šta nema? Dajdi, teteta Vidosava, ne dirajte mi mamu. Ma koju mamu jebala te mama, što ti jebala mama jebala ti mani svoju? A ti te žene, Milka, puštaj. Evo ga. E, nek je i on napokon stigao. Dobar dan, mama. Dobar dan, tata. Dobar dan, Čiko. Dobar dan. Dođi vam, sine. Dođi, sjedi. Sjedi. Pa jesi dobro, drago moje dijete? Jesam, jesam. Joj, mama, smoli smo se. Cijeli dan ušu mi i na leđima sam komšiju stolu u hitu nosio. E, što? Pa, malo sam ga... Ma, ništa, jesi ti napravila ovu pitu u medenu? E, kad smo već kod te medene. Čekaj. Prvo da ti i mi nešto riješimo. Da mi prvo nešto riješimo. A šta imamo da riješimo? Evo ovako. Gledaj, sine. Pogledaj dobro ovog ovdje mladića. Jesi ti njekad ikad vidio? Ma nisam, mama. Ne znam. Ne. Pogledaj malo bolje. Ajde, pogledaj bolje. Ma nisam, pa nikad ga u životu nisam vidio. Jesi ti siguran da ga baš nikad, niđe nisi vidio? Ma šta vam je, nisam čarav kod očiju, nisam nikad vidio čovjeka u životu. Pa da nisi slučajno sa njim, neđe bio nasam u sobi, da nisi spavao s njim ili tako. Što, daleko bi... To vam je... Dobro, u redu, šucaj. E sad ti, kako reče da te zovu, Medeni. Ovo je naš sin Mile. E sad ga dobro pogledaj. Jel to tvoj Mile, a? Molim? Je li to tvoj momak Mile s kojim si bio u emotivnoj vezi i koji te ostavio? Bože, sačuvaj! Šta to vama pada na pamet? Šta vam je? Pa moj Mile je lijep, visok, zgodan, pametan, nabildovan. Šta? Ti hoćeš da kažeš da sam ja nizak, debeo i mršav i da nisam bilde? Šuci. Mama, recimo, on kaže da sam ja ružan. Čekaj, daj, šut više. Je li ovo tvoj dečko? Ne. Ne. Znači nije. Ne, pa. 5 godina si nam života uzeo. Osramotio si nas, pukla je bruka po selu. Sad ću da te... Ja ću da te najebaće! Drga si ne! Ne! Meni je rekao da ja sam ružan! Stanite! Prvo treba da javimo Pri i Vidosavi
nije naš peder, nego da je neki tuđi. Dok nisu razglasile po cijelom selu. Javite njima, mi ćemo njega da dođemo. Mati, eto vam plakio na polju po nesi. Čovječe, ma znaš kakav ti je kičma, polako. Aj, ureće, aj. Ne! Pustaj. Opa! Jesi bolje? Nisam. Šta radiš ti to, Prijo? Prijo, veš da pomažem tvom ovom mužu, Da, ona čučurka, ne zna, vola u guzicu bosti. Šta ona to me zna? Ja ću to komšo. Paj sad, komšice, ljubim te. Ja sam u vojci, u Čečeti, bio glavni za otkrštavanje pršljena. Ja to znam i nemoj mi sve metat. Ma nemoj, pa po tvojoj priči, Čedo, ti si u toj vojci radio sve više nek što snosio pušku. Prija i Čedo ga natezali. Kako natezali? Pa od pozadi da prostiš. Pa zašto su to radili bolesnom čovjeku, gospođo? U očima krijem tugu, samoća mi dušu para. Pijemla je zaboravim. Gdje vam je pacijent, recimo? Eno ga u kući, doktorka, pomagaj ako Boga znaš. Ništa se, gospođe, ne brinite, evo sve ćemo riješiti, sad ćemo ga pregledati. Momci, ajmo, brzo u kuću. Ništa se ne sikirajte, evo ide. Joj, kuku, meni, ajme, majku moja.